Pozdrav svima ljudi, moje ime je Peđa Golović. Nismo se odavno družili, evo danas sam rešio malo da vam napravim jedan klip vezano za moje iskustvo života i rada u Nemačkoj. Trenutno vozim, tako da možda ćete čuti kočnici, žmigavci i sve ostalo, ali eto. Želeo sam sa vama da podelim još jednu jako bitnu stvar. Evo, naime, mene jutros šef pitao da radim subotom, zato što druge kolege nisu hteli to da prihvate da rade, ja sam naravno prihvatio. A druge kolege nisu hteli da prihvate da rade subotom iz jednog jedinog razloga, zato što ovde što veću platu ima, što ti više država uzima. Eto, prosto. I onda sam došao na ideju da vama probam da objasnim, odnosno da vam dam informaciju, da znate kako je realno stanje ovde vezano za život, rad i posao. Znači, u principu moji videi koje snimam bit će vezani za neka moje iskustva i ja to čisto želim da delim sa vama informacije vezane za život i rad, za ljude koji žele da dođu ovde da se oprobaju, šta da budu spremni na to, šta ih čeka, kako mogu da prođu, šta će im biti u početku teško, šta neće, šta da očekuju, šta da ne očekuju, sa kojim mislima da pođu ovde, znači da nemaju visoko mišljenje o sebi, da misle da ovde Nemačka čeka samo nas, da mi dođemo i tu da počnemo da radimo, nije tako. Ima dosta ljudi, konkurencija je velika, ima dosta posla naravno, tako da eto želim sa vama da podelim nešto i moji videi koje snimam su čisto eto informativnog karaktera, moje iskustva, moje mišljenja, tako da ne moraju biti ista kod svih ljudi. Naime, kad se priča o satnici ovde vezano za posao, znači molim vas, morate da razlikujete bruto i neto satnicu ovde, nije to kao kod nas. Neko ti kaže imaš 10 evra sat ili 12 evra sat i ti misliš aha, radim 10 sati danas, meni je to 120 eura. Nije, to je bruto satnica 10 ili 12 eura. Neto satnica vam je ono što vam ostane na kraju meseca, odnosno što vam ostane dok se, kad se odbije sve porez države, kad se odbije krankenkasa, ne znam nija tamo šta već se odbija, penzion i to već, i to sve kad vam se odbije, vama iznosi neto satnica. E sad ovako, mnogi kao i ja sam mislio da je bruto kad mi kaže ej znaš 12,5, toliko će mi ostati, kao što malo pre rekao ne. Satnica koliko će vam ostati neto zavisi od mnogo faktora. Jedan od tih bitnih faktora je koja ste poreska klasa. Znači mi u Srbiji nemamo tu poresku klasu, koliko se ja sećam, da mi to plaćamo nešto, nama to odbije i ovako onako, i kad ti poslodavac kaže, on ti kaže, to je sa našim prostorima nemamo, on ti kaže imaš toliko platu i ti znaš da ćeš na kraju meseca toliko da primiš. Poreska klasa ovde se određuje na osnovu toga da li ste oženjeni, da li ste samac, da li ste razvedeni, da li imate decu, da li nemate decu, znači na osnovu toga. Ako ste oženjeni, a supruga ne radi, to je jedna poreska klasa. Ako ste i vi i supruga zapošljeni, nemate dece, to je neka tamo druga poreska klasa. Ako, evo uhvati me crveno. Ako vi radite, supruga ne radi, imate decu, to je neka tamo treća poreska klasa. I sve od toga vam zavisi koliko će vama država da uzme porez. Što se tiče satnica, one se kreću, vidite, mi smo prosta jedna prosta radna snaga ovde, prosto jednostavno. Mislim, svaka čast izuzecima, ima ljudi koji su i kvalifikovani i koji će ovde doći da rade nešto za šta su se školovali, ja se za ovo nisam školovao, ja ni u Srbiji nisam radio ono za šta sam se školovao. Svaka čast tim ljudima, ja im skidam kapu i bit će tu i doktora i svakojakih zanimanja, tako da ljudi, stvarno mislim, nemojte da se nađete uvređenim ili prozvanim u ovom videu, ali eto, ja pričam za mene, za ljude koje ja znam oko sebe, mi smo prosto radna snaga ovde, vozači kamiona, autobusa, sobari, sobarice, gartneri, mehaničari, šta ja znam, šta već ovde naš narod radi, građevinci uglavnom. Tako da, ovde se satnice za te poslove kreću od 9 evra, znači pričam bruto, tu do 12 eura, 13, ne može više da bude bruto. Bruto, i to ko ima 13 eura, on ima premiju što je za vodu platu. Bruto 13 eura. E sad, kad vam to odbiju, oni odbijaju državu, ako ste četvrta poreska klasa ili šta ja znam tamo već koje. Oni, boga mi, to odbijaju do 4-4,5 eura po satu. Pa vi vidite.
Znači, do 4, 4,5 evra po satu odbijaju. Da, da, ako je 10 evra, pa nek vam odbiju 4 eura ili 3 eura, vidite koliko će vam ostati. Ima tamo neki zakonski minimalac, 9 i ne znam nija koliko mora da bude, ali to već kako se računa, ne znam. Ko ima satnicu 11-12 eura, kad mu odbiju 4 eura, ne ostane mu baš puno, po satu. Tako da, morate to sve da imate u obzir, nemojte kad gledate oglase i kad vidite tamo piše 2200 evra plata za vozače kamiona ili šta ja znam tamo za koje već, vi kažete, aha, meni se to ostane čisto, neće ba to. Ti dok ti država uzme tvoj deo, njen deo, onda dok platiš posao osiguranja za auto, koje se plaća mesečno, zavisi koje kolo voziš, koliko si ovde, to ti se isto računa tamo, ne ostane baš toliko. Ne kažem da je loše, može da ostane da se živi, ali nisu to toliko velike pare, što, ko što naš narod misli, ne beru se baš to ovde, baš pare na drve, na granje, važno, sad znam, nije baš to tako. Tako da razmislite dobro pre nego što se odlučite za ovaj put, znači sve faktore uzmite u obzir, lepo, budite realni prema sebi, jer ako budete realni prema sebi, manje će da vas boli posle ako se razočarate ovde, ako dođete sa idejom da ćete vi ovde odmah nađete posao za 2000 evra i da će to da se radi, to 2000 evra čisto, šta to meni će čisto da stane toliko, 1500 evra, 500 evra stan, 500 evra hrana, 1000 evra, neće, znači nemojte to da razmišljate tako, neće. Budite realni, ja sam bio spreman kad dođem ovde godinu dana da radim kao špuler, da perem sudove u restoranu, znači to sam sebi rekao, ići ćeš tamo, pošto ne znaš da pričaš dobro nemački jezik, ići ćeš tamo, znači upisat ćeš kurs, radit ćeš kao špuler godinu dana u restoranu, da sebi platiš kurs, da sebi izdržavaš, da imaš dovoljno novca za život ovde, da sebi kupiš auto, da možeš da ideš lepo, da ti bude lakše i da nastaviš da živiš normalno sa svojim suprugom kao što si živeo, tamo odakle dolaziš. Tako budite realni, onda nećete imati problema. Znači, spremite se na najgore, da bi vas onda ono najbolje sačekalo, možda bolje od toga, pa onda da budete zadovoljni. Nikad vam nisam rekao, ja sam došao ovde da radim sa suprugom, odnosno prvo je ona došla, pa posle ja. A posao koji sam se bavio na našim prostorima, odnosno u Srbiji, radio sam za jednu internacionalnu firmu kao sales manager, to je velika kompanija gde sam radio prodaju. Imam iskustva u prodaju, boga mi jedno sigurno 6,5 godina, jako imam 35 godina. Tako da, što se toga tiče, nisam bio ugrožen materijalno što se tiče života na našim prostorima, konkretno u Srbiji. Znači imao sam dovoljno para tamo za život, imao sam službeni auto, službeni telefon, znači bilo je okej. Isto nisam radio subotu, radio sam ponekad subotu, znala mi se kolika mi je plata, imao sam bonuse kad prebacim taj plan, ne mogu da kažem, fino sam živo, imao sam para i tamo. Mislim, fino sam živo i tamo, nisam oskudeo ni u čemu. Jedini razlog što sam želao da dođem ovde kod supruge, zato što je bilo mnogo lakše da dođem ja da nađem posao nego nju da povučem nazad, da ona nađe posao u Srbiji, jer to je kod nas malo teže. Mislim, mogu sam ja da joj pomognem, da joj ubacim negde u neke velike markete, key account da radi, ali ta plata njena i to sve, kad se baci na papir, mnogo je isplatljivije što smo došli ovde, bez obzira što ja ovde vozim kamion i sve to. Tako da, verujte, šta je ovo, zatvoren put? Jao, je li moguće da su zatvorili? Znači, neverovatno, majke mi. Kako su zatvorili ovo, ja ne znam. Kad su ga zatvorili ovo? Sam morao pravim krug skroz. Jao, da vam sam mislio da je stane kupim nešto da jedem. Možda sam mogao da se vratim. A evo je što su mi izradili, gde ću sad da idem. Aj, vidjet ćemo negdje dole. Tako da, ljudi, molim vas, znači, kad dolazite ovde, budite realni prema sebi. Znači, to je jako bitno. Kažem vam, ja sam to radio u Srbiji, taj posao, nisam bio životno ugrožen, nisam imao platu ili tako nešto sad. Ali jednostavno, kad sam bacio na papir sve, u tom poslu, kad se radi prodaja, nisam mogao da napredujem više u toj firmi, zato što to je jednostavno firma koja prima ljude na višim pozicijama sa drugih strana, iz drugih firmi neće nešto da dižu kolege iz prodaje da idu gore po jednu lesticu, da im daju motiv, nego jednostavno tu si gde si i radiš dok te ne isteraju,
a svi znate da smo mi u Srbiji zamenljivi, pogotovo menadžeri koji rade prodaju. Znači, možeš raditi do nekih 45 godina plafon i onda posle toga ideš napolje. Dolaze mlađi, lepši, obrazovaniji, sa boljim idejama, koliko toliko i ne baš, ali dolaze mlađi, lepši, puni, što kažu, sveža krv, jednom reču, eto. Tako da ovde ipak mislim da može da se napreduje ako se jezik nauči, da može ostaviti nešto para za vaš život sutradan, da možete imati, eto, makar neku sigurnu penziju, jer kod nas ni to nije tamo sigurno. Eto, to je to što sam teo da vam kažem, znači samo budite realni prema sebi za ljude koji žele da dođu ovde. Nemojte očekivati kuli gradovi jer neće ih biti, znači budite realni prema sebi za početak, spremite se na najgore da biste se iznenadili lepše. Kad dolazite ovde, znači dobro proučite vreme kad ćete doći, koji ćete posao raditi. Ako ste već našli posao, koje je najbolje vreme za dolazak, nemoj da vam se desi da dođete kad Nemci ovde prave odmore ili bilo koja druga zemlja. Znači tu automatski ste promašili termin, znači vidite tamo koje poslove, da li je to vožnje kamiona, čišćenje, spasilac na bazenu, šta znam ja, konobar i konobarisanje. Znači za te pozicije bi vam najbolje bilo znati i sami doći, znači kad je proleće, kad je sve kreće. Znači za građevinu takođe, ma oni ovde grade non stop. Za vozač kamiona nema veze, možda dođeš kad hoćeš, ima posla. Tako da razmislite u periodu u kom trebate doći, znači za posao koji ćete raditi i koji želite raditi, koji ste našli, znači da odmah krenete da radite. Eto, to bi bilo to, želim vam uspeha, pa se vidimo ja odok da vidim negde gde ću stati da kupim nešto da doručkujem, jer mogu da vam kažem, prilično sam gladan. Pozdrav do sledećeg videa!